Veliki pozdrav ide za Kostu, veliki pozdrav ide za Marka, veliki pozdrav ide za Anastaciju, veliki pozdrav ide za Tanju, veliki pozdrav ide za Filipa, veliki pozdrav ide za Petra. I to je to, brat moj, moje braće. Ukoliko i ti možda želiš pozdrav u nekom od sljedećih videa, link mog Instagrama je dole u deskripciji, obavezno me zaprati i lajkuj moju posljednju sliku. A sad možemo da počnemo. Wow, veliki pozdrav svima, moje ime je Šone i dobrodošli, dobrodošli bratine u novi klip. Danas braćo moje, Impe i ja igramo nešto fantastično, znači danas postajemo slikari. Da, dobro ste me čuli, Impe? Jes, ljud moj, dobrodošli, da odmah kažem u novi klip, znači ja danas postajem Leonardo Vinci, da, Šone postaje... Šta postaješ, molim te, ponovi? Pa postajem Leonardo Vinci, da. Aha, da. Uglavnom, znači, lajkujte ovaj video, subscribeujte se na ovaj kanal i ukoliko ste to uradili, Impe, šta? Napišite u komentar dole, hashtag jesam i dobijate srce na komentar. Bravo, dobro ste ga čuli. Ajde da počnemo lagano, Znači, samo reci da li ti prvi crtaš ili ja? Ja ću prvi crtaš, okay, znači, ipak sam doktor, znači da vidimo šta ću dobit. Kukod je slavu, ajma, 1, 2, 3, 4, 5, 6 slova, hajde. Slušaj, ovo je, zamisli da je ovo kao sudnica, razum? Truba, truba sta. Budalo, halo, kakva truba? Halo, halo, nije... Sunca, stolica. Sudnica, stolica, jeste on. Ajma je stolica u sudnici, hajde, tutaj. Slušaj, ovdje je sudija, razumiješ? Ja. A ovdje je lik koji šta radi? Jedo je govor, šta će radit, nemam pojma šta radi. Pa budalo, šta radi, moraš sudi dat šta? Dokaz. Nije, malo ga. Izdati. Izjava, jebem te, ustao, izjava budalo, izjava. Aha, tako recimo imun jedan, pa nismo. Budali, ne vezi. Ne vezi, pomogu sam sad, znači, slušaj, znači, aj, pomogu sam ti, ali i ti, alu, moraš i ti meni pomoć, znači, nemoj se zrbavati. Znači, što ne, imamo ovdje sudionicu, imamo ovdje sudiju. Šta, jel opet izjava? Imamo ovdje čovjeka. Šta je sad? Jel ti to mene jebe, on mene jebe, braćo moj. Nije, što ne, imamo ovdje sudiju, hajde. Pa šta? Šta moraš ovo sad? Ej, ajde sad, izvinite, molim vas, znači šta se ovo dešava s njim? Kako da ja skontam, vi viš ti, pričaj, smije se, on mene jebe. Ne mi reci, kako je ovo, jel ovo šta? Jel sliči tvome onom? Pa sliči identično. Pa šta je onda? Šta je onda? Ako sliči, šta je onda? Pa isto koji... Isto jebem te usta, ne vezi, braćo, na početku smo jedan drugom malo pomogli, tako da je bajga šta da se radi, znači sad idemo u treću partiju, ali ovaj put nema pomoći. E da vidimo, jao Impe, šta je bilo? Šta je, nemoj me zezati, je li nešto teško? Nije, lagano je, sreća... Aha, knjiga. Kaka knjiga jebem te usta, ovo je prozor, šut. Prozor, zavesa. Bravo, pa druže, pa normalno, ali ja polako, znači, objašnjavam sve to ide nekim svojim tokom, šta je to im? Ovo sad, slušaj, da bi ovo uradio, znači, kako? Pa ne znam, ja bez izgleda. Ja imam jedan, stani ba, sad ćeš vidjeti šta je. Šta to crta? Šta crta, nemoj mi ništa šta crtaš. Joj, jel to neka noga od tribe neki, jel malo? Nije, jest, možda. Ljudi, slušaj ovo, znači, ko ne zna, ja imam prljavi misli, nisam sam svoj kad igramo Impe ja ovo, razumiješ? Pa dobro, tako to inače ide. Au, Impe. Šta je bila? To jest noga mili, ali od tribe nije. To je od nekog mečeda ovako ko ja. Pa možda konj jedan. Ne, ovo je glava sam da znaš gore. To glava. E sad što ne ovako? Impe po... Da ne uzim. Šta? Šta mu to visi? Sad skontat, sačkaj. Stani. Hop. Posrat, da nije. Pi posru, uze, vidi. Posru. Šta? Vid materic, vidi ovo, molim te. Šta je ovo, Impe? Nemo me zajebat, mo. Posao, pa to je to, pa druže, pa što... Reci, došli da se riješi, je li to posao?
Pa normalno, pa još normalno, je. Nema težih pozdrava i crat, razumiješ, ali ti vidi, vidi, znači normalni ljudi idu, brat moj, na WC šulj pa seru, a mi snimamo klipove, razumiješ, ja, to je, ja, to je prebrutalna stvar. Ti, majmune. Ajmo, ajmo, nemoj me zajebavat, majmune. Da vidimo, da vidim, jao impe. Šta je bilo, ovaj koliko slova? Ovo je konopac, ovo je konopac, razumiješ ti mene. Izipa sad ovu. Znači, aha, ovdje vičeš, čovjek ide po konopcu i šta je njemu potrebno, razumiješ, da se on održi na ovom konopcu? Ravnoteža, ravnoteža. Bravo, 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 ej, a zamisli da, ej, slušaj ovo, zamisli da dođe riječ, znači, ovaj, sa ž kod mene, da ja moram pokonopcu. Evo je, evo ovdje ima ž, a ja nemam ž na tastaturu. Što ne, ja te ovo pojma nemam nacrtat. Šta je reč? Vidi. Aj, dobro. Ovako. Objasni, probaj nekako. Kako danas ne mogu snimati? Aha, evo vidi, ovako ću bar, znači, ovo su noge, dobro. Ovo je znači noge, sam da znaš, ovo su noge, žone. Ja. Stani. Jel to od stola? Stani baš, on... Vidi ovo, šta je to bo? Ovo je ovako. Jebeš ti, jel ti mene jebeš? Životnja, tu životnja, ja. Žirafa. Pa ne znam ti. Nije žirafa, šta je? Evo kad žirafa ima surnu majmunu jedan. Pa, a slon, nije surnu. Pa. A, stani. Stani, to ovako, šone. Čipanza. Nije, šone. E, a, eto. A stani, pa ovo livo surla, jel? Ja ti surli, majko moja. Čone, činjenica je da si ti slon, jel tako? Činjenica je, jebem te u usta, ja. Znači on mene zajebava, braćo moje, jel te nije sramota? No, kako danas sam činjen svega? Sad ćeš ti da vidi, ajmo odmah dalje. Hajde, znači, hajde. Da vidimo šta je ovo, šta će ovo da budi. Ovo je nešto predugo, čini mi se. Impe, ti dobro znaš da sam se ja, jeli, preselio ovih dana, razumiješ? Yeah. I međutim, ja nisam mogao da koristim internet od ovih provajdera, razumiješ? Yeah. Kontaš. I morao sam da postanem drugi korisnik, razumiješ? Od druge firme, šta je ovo? Oj, to je... Kako ja da znam šta je to? Vidi, morao sam promijenit, razumiješ, morao sam postati korisnik... Ma nije internet budalo, slušaj me. Morao sam postati korisnik drugog provajdera, razumiješ? Pa ja tebi rekao šta je, tri puta ti rekao. Provajder. A jebem te život. Ka? Aha. Bravo, bravo, majko. Sad sam crto, gdje mi reći sad? Na ništa, bez vezi, ja onako crto rekao, ja sad ovdje neki ekspert, šučone, seri, šta je, joj, šta je ovo? Okej, znači ovo moraš da, stani, kako da te ovo objasnim, evo. Morat ću ponovo danas tamo ono što sam nacrtao, šone. Opet on crta. Jel on opet govno, majke? Opet. Pa jesi ti normalno, pa drugi put crtaš čovjeka kako seri. Ma ne znam, ne crtam čovjeka kako seri, nego samo govno sam nacrtao. A to je govno, a šta je govno, šta ono ti misli, one neke nešto? Kakve ti... Prljave misli. Dobro, i? Šta i? Kako je govno? Šta je ovo? Pa, Boga mi se pogodio, ali šta nije učitalo? Šta nije učitalo, pa šta blagu, evo ga, vidi. Pa majko, ovo meni crta govna ovdje, brad, pa jeste vi vidjeli? Pa prljavo. Prljavo. Riba, ovo je riba, stupa. Pa trebao sam, jest riba, stupa. Ma garant je riba. Šta je ovo, čovječ? Garant je riba. Konj. Dobra, batem, sve konj, šta ti je konj? Vrata, a nema vrata, četiri slova. Šta je to se? Joj, vrata, ovo ti je... Nije kuća. Ne, ovo ti je city, ovo ti je city, impe, city. Grad. Aha. Aj, evo te fest, pa ja njem, ba druže, pa ja ti više objašnjajem više što ono crtam, razumiješ? E, jesi ti spreman za rundu broj, ne znam koju? Koja? Jesi spreman? Samo reci spreman. Ma jesam. Šone, ovako ćemo sad. Ej, hajmo dalje. Ovo moraš da pogodiš, znači, ovo ti je nešto ko Mount Chiliad, znaš. Au, planina, a nema tri slova. Pa šta ima tri slova? Evo sve sam pracio, znači tu su planine. Pa druže, pa šta ti je bol? Ma šta ti je? Nemoš vjerovat. Ej, bratine, pišite mi dole u komentarima da li želite da Impe i ja napravimo live gdje ćemo sve vas ubaciti ovdje i gdje ćemo igrati ono svi timski, razumiješ? Ono da kidamo. Okej, Impe. Šta je? O, pa milion, uvijek meni dođe milion slova, ne mogu ovo, neću ovo. Impe, ovo je previše komplikovano. I za tvoj, ovo je previše komplikovano za tvoj mozak.
Aha, komplikovan. A nije komplikovan. Ha, budali je bolan. Slušaj, slušaj, znaš onaj točak što si u Bravo Staru snimao, ono točak nam bira Bravlere. E šta ti prvo moraš da uradiš, znači? Ne znam. Zavrtit. Ali malo ga ono... Odvrnit. Njoj ti je na kraju. Zavrtat. Zavrnjat. Njoj na kraju. Zavrnuti nje. Kako? Ljudi moji. Zavrta. Zavrtanjanj. Stani ba. Zavrtanj. Ljudi moji, pa ovo ne. Jel vi vidite šta je on pisao? Odvrnuti. Zavrtati. Zamutinjenja. Zavrtanjenjenje. Zavrtanjenjenja. Vidio ovu. A majko moja mila, ajmo dalje, Impe, ajmo dalje, ajmo bolje. Ovo je posljednja, Šano, ovo je posljednja, jer sigura. Ovo sad ako ne pogodiš, a ja, pa vi ti ti pogodiš, budak, kako ću ja opet, a tu se izjem. Ovo je znak neki, ovo je neki znak, tako da je znak. Jes, znači, slušaj ovu. Mi imamo našu publiku, razumiješ? Publiku me? Ja, ovo je znači naša publika, ovo zamisli, znači to bi ja... Aha, to onda, njihova. Njihova, nije njihova. U, ješće, ješće, gdje ima? Pa kako da pogodim? Šta mi dobijamo od strane naše publike? Pare. Dobro, ma ti znam na pare. Jesi pare, dobro, imaj pare. Šuti. Su, pred... Stani ba. Duš. A šta dobijamo? Mal ti ne reče šta dobijamo. Gdje mi, haj malo bolje objasni. Druže, šta naša publika radi? Ona nas, šta? Gleda, gleda nas. Aj, evo je te živote. Pa samim tim, šta je to? Po... A, podrška, podrška, evo skontao sam. Ljudi moji, to je to, iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu. Hvala vam ljudi na podršci. Hvala vam na podršci, živ, zdrav bili, hvala vam na parama, hvala vam na šta je, na duši, hvala vam na ne znam nija šta još. Uglavnom, to je to, posjetite brate Impeta i... Veliki, veliki, pozdrav vam šenta, vidimo se i čujemo uskoro. Poj!